Dobar dan ljudi, dobar dan, šta je sad ovo? Jovanović. Dobro, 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 a izuzetno. Ima ovde malo da se danas malo počastimo, tu su malo ćevapi, dobri, izuzetni, pljeskavice, belo meso, roštinska kobasica, ražnjići i šta, dobro, a izuzetno. Veliki pozdrav, Dejan Čupat. Subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite. A za ovo, pa mora još nešto da bude. Šta je to nešto, ljudi? A to je dobro, dobro, ja bih rekao izuzetno. Dobar kupus, kupus salata. Da bi bilo dobro, a izuzetno. A pre toga šta treba da bude dobro? Pa naravno, domaća, domaća supa. Domaća, dobra, dobra supa. Dakle, dobra supica, dobar roštilj, kupu salata i to bi trebalo da bude to i to. A ima i neke tulum baklav naručene da bi bilo ono sve kompletno. Tu je i dobar vranac, plantaže Crna Gora, 13. juli, Crna Gora, izuzetno, a dobro vino. A šta bi to bilo bez dobrog, dobrog valjevskog piva? A ljudi, prijatno, čujemo se, vidimo se, veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Živjeli i ostajte zdravo, zdravo. Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art.